Dobroveče, kome će država posle donošenja novog zakona o radu biti majka, a kome maćeha, o tome između ostalog razgovaramo večeras. Gost emisije U centru, Aleksandar Stevanović, savjetnik ministra privrede. Dobroveče. Dobroveče. Ljubisav Orbović, predsednik Saveza samostalnih sindikata Srbije. Dobroveče. Dobroveče. I Mijat Lakićević, Novi magazin, zamenik glavnog urednika. Dobroveče. Dobroveče. Gospodine Stevanoviću, dakle, odavno jedan zakon nije izazvao toliku pažnju javnosti, toliko svađa, toliko rasprava, toliko pretnji. S pravom ili ne? Pa zakon o radu je jedan od bitnih zakona koji oblikuju ekonomsku stvarnost i treba da bude sačinjen tako da uvaži interese svih grupa koje se tih zakon tiče, a to su poslodavci, zaposleni i na neki način i države. I da kad govorimo o tim grupama, uvaži interese svih vrsta poslodavaca, ali i svih vrsta zaposlenih, dakle zaposlenih u državnom sektoru, u privatnom, u malim i srednjim preduzećima, ali i ljudi koji rade na sivo i koji su nezaposleni. Imajući u vidu da tu ima mnogo interesa koje treba pomiriti i naći zdrav kompromis kojim bi svi bili zadovoljni, logično je da malo taj dijalog ide teže, jer kod nas baš i tradicija dijaloga tog tipa ne postoji. Ako slušate sindikate, oni kažu da je ovaj zakon pisan kao da je pisan za poslodavce protiv radnika. Mislimo na ove radnike u javnom sektoru. Pa radnici u javnom sektoru se bune, da li je to opravdano ili ne, to je pitanje, nije toliko za zakon o radu, ali s druge strane radnici koji rade u sivom sektoru, nezaposleni i radnici u malim i srednjim preduzećima gledaju na ovaj zakon kao na izmene zakona kao slamku spasa i mogućnost da i oni konačno budu ravnopravni građani ove države. Poslodavci su također imali jako mnogo primjedbi na tekst zakona, ali shvataju da su neki kompromisi nužni i da ova zemlja treba da se ugleda na najbolje evropske prakse i da se ne može ugledati na prakse nekih zemalja gde poslodavci imaju mnogo bolja rešenja. Jednostavno, tu smo gde smo, možemo se ugledati na Nemačku, na Francusku ili na neke druge zemlje Evropske unije. Dobro, to znači da će posle donošenja ovog zakona najviše u problemu biti zaposleni u javnom sektoru? Pa ne bih ja rekao da je to reč o problemima, reč je o tome da uspostavljamo... Ako će se drugi biti zadovoljni? Reč je o tome da mi uspostavljamo jedan princip jednakosti svih ljudi u Srbiji, da niko nema više prava od drugih i da zakon treba da bude jedan minimum, minimalni okvir koji sve stavlja u jednaki položaj. A sad, ako je neko bolje organizovan, ako misli da može da ispregovara bolje od onoga što zakon propisuje kao minimum, pa tu su, hvala Bogu, sindikati koji treba da se bave kolektivnim pregovaranjem i njihova uloga u tome je nezaobilazna. I oni treba, nakon što se donese zakon, da svugde gde mogu ispregovaraju više, kao što se radi u celom civilizovanom svetu. Ali ne možete zakon pisati isključivo za javni sektor, jer posledice su strašne. Imate devastirana mala i srednja preduzeća, imate pola miliona ljudi koji rade u sivom sektoru i to nikome ne treba. Kako vi razumete primedbe sindikata? Pa ja razumem da sindikati zastupaju interese svojih članova. Ja bih rekao da sindikati to dobro rade, ali nisu svi radnici članovi sindikata. Dakle, oni interese svog članstva odlično brane, ja ne mogu da kažem, ali mislim da to nije interes svih radnika. Dakle, tu se brane interese najviše radnika zaposlenih u javnom sektoru, dok se zanemaruju interesi onih koji nisu sindikalno organizovani. Dakle, s te strane imam razumevanja, shvatam motivaciju za takav način odbrane, ali mislim da to za celo društvo nije dobro, da ceo zakon bude izgrađen i pisan samo za velike javne sisteme, jer će posljedice biti da ćemo mi i dalje biti zemlja koja ne može da se razvija i gde će sektor MSP-a koji zapošljava najveći deo radnika u privatnom sektoru i dalje nastaviti da propada. Gospodine Orboviću, zašto se bunite? Da. Čuli smo da su u pitanju dobre namere. Pazite, na putu ka dobrim namerama ima mnogo toga što se može desiti što nije baš tako dobro. Prvo bi, ne mogu da prihvatim podelu na javni sektor i da zakon važi samo za jednu celinu, znači za javni sektor, a za realni sektor ne važi ili za neke druge grupacije. Zakon se piše za sve i on važi za sve. I sada postojeći zakon važi za sve zaposlene u Srbiji i tu ne postoje razlika između onih koji su sindikalno organizovani i onih koji nisu sindikalno organizovani. Nema razlike između onih koji rade i koji ne rade. Nema razlike između nekih drugih grupa koji pokušava da se govori. Na ovaj način pokušava da se prikaže i da se vrše određene podele u društvu. Pa se vrlo često moglo čuti zadnjih dana, mislim da je ministar Radulović tome pregnetio, neću uopšte u svim nastupima,
da ovaj način pojavljuje se sebičnost onih koji rade, ne daje mogućnost da se zaposle, da se ne zaposle ni mladi zaposle, što prosto nije tačno. Znači, to možemo da vidimo i evo sad po ovom zakonu koji je u važnosti momentalno, imamo da je u zadnjih 6 meseci došlo do smanjenja nezaposlenosti od 5%, odnosno od 5 poena. Ako bi se to uzelo, broj nezaposlenih se smanjio za negde oko 150.000 ili 20% je manje nezaposlenih. To je po ovom sadašnjem zakonu. Ali kako to su bar reči koje je prvi potpredsednik vlade izneo. Kako vi razumete kad država kaže da je donošenje, između ostalog, i ovog zakona jedini način da se privreda uporavi, da se sačuvaju radne mesta, odnosno da se poveća zaposlenost? Prvo, vi tvrdite suprotno. Da govorimo da država kaže. Znači, govori ministar Radulović. Ministar, znači, to je država? Pa nije to država. Država je ipak malo šire. Dobro, Vučić to je država, ali to je sad pa nije, ista stvar. Pa nije Vučić država, znači, ali ovdje govori jedan čovjek. Znači, jedan čovjek koji predstavlja jedno ministarstvo... Koji je izabran da se bavi ovim poslom? Ne, nije izabran, on je imenovan, a nije izašao sa tim svojim predlozima. Ali su ga poslanice. A da ne idemo u detalje. Ne, ali vrlo je bitno. Dobro. On sa ovakvim programom koji izlazi sada nije izašao na izbore da građani Srbije kažu da, bravo, to je taj program koji mi čekamo tolike godine, mi dajemo glasove svoje tom programu i onda on izlazi tim programom. Nemojte sad obećanje, molim vas, pretvorit ćemo emisiju u nešto drugo. Ne obećanje, ali to je prosto, ovo su više velike promjene koje je jedan čovjek koji se jedan puta pojavio, sa koga ne znam da li ste i vi znali, od jedan puta se pojavljuje sa tim promjenama i donosi ovako radikalne promjene. Dobro, kad slušamo ministra, ajde sada ne kažem država, ali ministra i njegovu ekipu kažu, ok, mi razumemo sindikate, ali gde su predlozi? Stalno govore, ne može, ne može, ovo ne prihvatamo, gde su njihovi predlozi? Nama prosto nije ni dato mogućnost da dajemo predloge, niti su ti predlozi uvažavani. Mi nismo imali prvo ni razgovor i nije ni dato ni jedno opšte objašnjenje javnosti zašto dolazi do promjene zakona. Napravljen je jedan tim, pregovarački tim, koji je trebao da radi oko tog zakona. I izmene zakona su dostavljane na svakom sastanku dodatno novi elementi. Znači, nove izmene, nove izmene, nove izmene. Kada je počela priča o zakonu o radu, bilo je o tome da je na zahtev MMF-a, pa onda nekih drugih udruženja, traženo da dođe do izmene faktički dva pitanja. Pitanje rada na određeno vreme, pitanje otpremnina. A onda je došlo do toga da izmene u zakonu o radu ima preko 200 članova od ukupno 278 članova. Mislim da je toliko ukupno ima članova. Znači, dolazi do jedne potpuno drugačijeg pristupa i jednostavno svakog dana se bombardovalo. Mi nismo ni uspeli da izdogovaramo, da prosto damo sve primjedbe na to što smo imali. Znači, mi smo u prvom delu to uradili, onda jednostavno došlo do jedne blokade, zbog toga smo pričat ćemo i o blokadi i o detaljima. Ajte prvo da vidimo, treba li nam novi zakon uopšte? Šta ne valja u ovom? Zašto su radnici beli medvedi, kako to tvrde poslodavci? Novi zakon misli da nam treba zbog toga što je ovaj sadašnji jako krut. On prvo predviđa za radnike značajna prava i velika prava, da kažemo prava koja su zaostala iz onog vremena od pre 20-30 godina, koja su kasnije kroz 90. godine proširivana jer je bio rat pa nije bilo otpuštanja, tako da su zapravo mi danas imamo situaciju da su zaposleni radnici u jako dobrom položaju i da ih je, dakle, vrlo je teško upravljati preduzećem. Znači, nije sad stvar u tome da vi radnika otpustite, ali zakonodavstvo je takvo da ne dozvoljava fleksibilnost. Znate, vi imate promjene, se na tržištu dešavaju svakodnevno i one su velike, a naše zakonodavstvo kao da je kao 90. godina, a situacija je bitno drugačija. Onaj ko vodi firmu, on mora da ima potrebnu dozu slobode da bi mogao da rukovodi firmu, da se prilagođava tržištu. Znači, mora da se menja program. Evo sam da kažem, znači, direktor Siemensa od Srbije, jedne velike firme, rekao da su oni u zadnjih nekoliko godina 4-5 puta menjali proizvodni program. Ako vi hoćete da menjate proizvodni program, to ne možete da radite sa istim ljudima. Znači, tu mora da postoji nešto
Znači, mora da postoji fleksibilnost za preduzeće. Nije to hir poslodavca. Kažete fleksibilnost, mislite da se lakše radnici otpuštaju i zapošljavaju? Da se otpuštaju ako treba, da se zapošljavaju, da se premeštaju sa jednog mesta na drugi. Da možda kad da mu kažeš, ej, slušaj, sutra treba da se radi prekovremeno, moraš da dođeš, mora da se radi subotom. Mnogi već tako i rade. Najviše tako ne rade ljudi, ovi zaposleni u javnom sektoru, i zapravo oni se, da kažem, najviše bune, a najmanje bi trebalo da se bune, jer su oni zaista kao beli medvedi zaštićeni. Ima, i to je možda i zamerka sindikatu, znači imate vi veliki broj zaposlenih koji bi trebalo organizovati u trgovini, u raznim industrijama, koji su potpuno neorganizovani. Ne, sindikata tu nema. Oni se bave ovima kojima je najbolje. Kojima? Jer je poznato da u javnom sektoru se najmanje radi, a da je sigurnost posla najveća, da su privilegije najveće, da su plate najveće i tako dalje i tako dalje. Znači, to nije ništa novo. I hoće li ovaj zakon to sve rešiti? Ukinuti privilegije, pa, smanjiti plate, otpustiti one koji ne rade? Pa ne može, jedan zakon ne može to sve da reši. A, naravno, ali nešto će, jak bih rekao, nešto će da olakša. I ovo što bi, mislim da je važno, da, mislim da sindikat, ja da kažem, verujem u dobre namere sindikata, mislim da radi na štetu radnika i radničke klase. Jer, evo da ponovim, znači, vi na ovim zakonom, kruto zakonodavstvo, onemogućava prilagođavanje zahtjevima tržišta. Kad se ne prilagođavate tržištu, niste konkurentni. Kad niste konkurentni, propadate. Kad propada firma, gubi se radna mesta. Znači, i tu čak ni zakon, ne znam nijakakav, ne može da pomogne, jer mi smo izgubili nekoliko stotina hiljada radnih mesta, a zakon je isti. I to će se desiti javnom sektoru, neće ih spasiti, zato što kad privreda propada, ne može ništa, ne može zakon da spasi radnike u privredi koja propada. Druga stvar koja je jako bitna, kruto zakonodavstvo onemogućava da kažem, pošteni preduzetnici uđu u posao. Ona u posao uvodi one koji su spremni da zakon izbjegavaju, da ga ne poštuju, da se služe mobingom i tako dalje. Pošten čovjek, kad vidi da ne može da normalno rukovodi firmu, kaže, neću ti meni da se bavi. Dakle, na ovaj način, sindikati zapravo podstiču ulazak, ako hoćete, najgorih onih biznismena u privredu. To sve urušava ekonomiju zemlje, to sve smanjuje konkurentnost Srbije, ako hoćete, na globalnom tržištu, pojeftinjuje naše fabrike, pojeftinjuje naša radna mesta, pojeftinjuje naše radnike, i onda dolaze, javljaju se zainteresovane firme, recimo iz Kine i tako nekih zemalja kojima i nema radničkih prava, koje to mogu da kupe, da kažem, za relativno male pare i da smanje prava tih radnika. Što nama će se javiti neki koji će da nas poštuju? Što, mislite da će se javiti? Sigurno. Pa ne znam da li, evo, što se ne jave, nemam ništa protiv. Gospodine Orboviću, imate li potrebu da odgovorite? Pravdom kažem. Ako nemate, idemo dalje. Ne mogu da verujem da govorite takve stvari i da su sindikati ti koji pokreću loš kapitek koji ulazi u ovu zemlju. Znači, to prosto je suvišno bilo šta komentarisati sve ovo. Gospodine Stevanoviću, dakle, ajmo još malo pre nego što krenemo na detalje. Ovdje smo čuli priču da nije bilo pravih razgovora. Dakle, javna rasprava, to je nešto što je tekovina nekih modernih vremena, uglavnom prati izmene važnih zakona. Ovdje javne rasprave nije ni bilo. Zbog čega? Pa to nije tačno. Jedna strana izašla iz javne rasprave i rekla je da neće da učestvuje. Dobro, niste razgovarali više, sami sa sobom, ovaj, znači nije bilo. Pa nije bilo, ali postoji razlozi zašto se to nije desilo, što je velika šteta. Jer rasprava je nešto što nam treba i ovoj Srbiji konačno treba jedan zdrav kompromis poslodavaca i sindikata. I država koja treba da služi kao verifikator, a ne kao treća aktivna strana. Do sada mi nismo nikada imali pravi socijalni dijalog i obično je bilo preglasavanje dve strane gdje jedna stalno gubila. Mi želimo normalan socijalni dijalog, ali nažalost nije bilo pravog odziva i više energije utrošeno na to da se traži smjena ministra koji čak nije ni resorno nadležan za taj zakon. Donijelo ga je Ministarstvo rada, koje niko sada ne pominje, i ono je autor tog zakona. Ministarstvo privrede je donekle pomoglo jer je naš uspjeh našeg rada zavisi od donošenja tog zakona i zato smo životno zainteresovani da taj zakon bude dobar. Dakle, mi u svakom slučaju bi željeli da ta rasprava postoji, da bude vrlo konstruktivna i da rezultat bude jedan zdrav kompromis kojima bi sve strane
nešto izgubile, nešto dobili, gde bi našli jedno rešenje koje će da odgovara svima, a ne samo velikim preduzećima i zaposlenim u velikim sistemima. Dakle, zakon mora da bude dobra osnova za sve firme u Srbiji i da podstakne nova zapošljavanja. Naša namera je da ovim zakonom konačno omogućimo da se ljudi u Srbiji zapošljavaju. Jedna od najvećih zabluda koja se potura je da će nakon ovog zakona u Srbiji uslijediti talas otpuštanja. To je potpuno logička besmislica, jer u ovom momentu gotovo sve privatne firme u suštini imaju manjak radne snage. Oni su davno se rešili viškova radne snage. One sad imaju problem da zapošljavaju nove ljude, jer su rizici zapošljavanja jako veliki. Novi zakon treba da omogući privatnim firmama da zaposle optimalan broj radnika. U ovom momentu većina njih ima broj radnika koji je niži od potrebnog da bi se posao obavljao na optimalan način. Upravo zato jer se plaše moguće konsekvenci zakona koje emituje neka prava koja su nerazumna i prava koje u krajnjoj liniji nisu ni potrebna. Dakle. Sami ste svesni da to sad što izgovarate u ovim uslovima koji smo živjeli u Srbiji zvuči kao naučna fantastika. Da sad svi čekaju da se promeni, ne znam, ta priča o otpremninama, pa će sad naglo da počnu da zapošljavaju ljudi. Pa nije naučna fantastika. U Srbiji se godinama neguje javni odijum prema kome su poslodavci neprijatelji ovog sistema i strani elementi. I neprijatelji radnika. Dok god mi budemo negovali tu kulturu konflikta poslodavaca i radnika, koji su najprirodniji partneri na svetu, koji zajedno trebaju da kroje budućnost firmi, jer poslodavcu treba sindikat, ali to ću kasnije objasniti kako mu treba sindikat i da je njegov to interes. Dok god mi ne budemo imali zdrave odnose između poslodavaca i radnika, dok god u ovoj zemlji bude bio konflikt između penzionera i mladih, između zaposlenih u javnom sektoru i privatnom sektoru, dok god budemo negovali kulturu konflikta, a posebno dok budemo nipodaštavali one ljude koji pokreću ovo društvo, a to su preduzetnici, voleli ih vi ili ne, oni su ti koji guraju društvo naprijed, mi nećemo zaista nigde stići. Nama treba zaista jedan dijalog, ali ne dijalog u kome bi jedna strana mogla da diktira malo više od drugih strana i gdje bi rezultat tog dijaloga bio jedan loš zakon, a loš je zakon po tome ćete ga prepoznati jer se masovno krši. Ovaj sadašnji zakon, ne treba vam nikakva analiza. Vi pogledate kakva je situacija u stvarnosti. Loši zakoni se masovno krše. Tako i svi masovno krše postojeći zakon o radu jer on ne stvara dovoljno dobar okvir da imamo jednu zdravu privredu. Gospodine Orboviću, dakle, zašto nije bilo javne rasprave? Ja se sećam one situacije u Novom Sadu gdje smo jedna strana rekla da nije mogla da počne javna rasprava zato što su sindikati blokirali ulaz u zgradu. Onda smo čitali vaše saopštenje gdje ste rekli, dakle, saopštenje raznih sindikata, da u stvari vam nije ni dozvoljeno da uđete unutra. Ovdje u Beogradu su radile i vuvuzele, vređani ministar. Kako razgovarati u takvim uslovima? Ne govorim da ste vi krivi, hoću da vam kažem prosto šta se sve dešavalo kad odete i vidite, jel? Ne znam gde je vređen ministar, znači par tamo da sam ja bio prisutan nije se tako nešto dešavalo. Ako govorite o onom skupu kada je ministar došao u domu sindikata, za sve ono što je rekao što je... Govorim o jednom od beogradskih fakulteta. A, dobro, to su neke druge grupacije koje su bili su studenti. Dobro. Da, znači oni su, ne znam šta je bilo, nisam bio prisutan, ali... Znači, prosto imam neke informacije, ne bi lozio to, ali na skupu koji je bio u dvorani Doma sindikata ministar, kada su bilo preduzeće u restrukturiranju, sve ono što je bilo prihvatljivo, pozdravljeno je čak i aplauzom. Znači, nevezano potpuno toga i zbog velikog broja ljudi koje je prisutno bilo u sali, gde je stajalo od 100-200 ljudi, znači, potpuno je bilo jedan, mogu da se napravi jedan kontakt. Mi smo učestvali u raspravi i bili spremni da učestvamo u jednoj raspravi i mi nismo hteli da budemo u pregovaračkom timu i iz toga smo izašli. U Novom Sadu, pošto je javna rasprava, je očito postalo veliko interesovanje. I ne samo u Novom Sadu. Ali je došlo prvo da se cela javna rasprava svede na tri grada, odnosno na tri skupa. Pa je došlo do toga da se javna rasprava vodi 20 dana od kada je 10 dana državni praznici. Znači, neradni period. Znači, prosto je se išlo na to da ta javna rasprava bude pro forme urađena. Dobro, i došli su... Ljudi su došli, samo da kažem, u Novom Sadu, omogućili da se uđe u prostorije, znači, ušli smo i oni koji su bili zainteresovani, ušli su i predstavnici ministarstva. Znači, to što je bila neadekvatna sala, to što je bila sala za 20 ili 30 ljudi, a tu se pojavilo 500 ljudi, je prosto pitanje onog koji je bio organizator.
Dobro, i sad dolazimo do toga da je Vučić... I to se desilo isto i u Kragujevcu. Dobro, dolazimo do toga da je rekao Vučić, pošto ne možete se dogovoriti da li ćete i kako razgovarati, i Vučić kaže stvari ne treba lomiti preko kolena, zakon neće biti u zakonskoj proceduri dok se ne dođe do dogovora vlade i sindikata. I šta sad to znači? Je li to sad znači da neko vas treba ponovo da pozove, da se vi ponovo ne odazovete, hoće li ovaj zakon uopšte onda biti donet, a idu izbori? Ja, mi prvo smo se uvijek odazivali. Znači, naša je obaveza i mi vrlo odgovorno, kad govorim i o kolegama iz sindikata Nezavisnost, vrlo odgovorno prilazimo u svom poslu i mi kao reprezentativni sindikati imamo pravo, dužni smo da uđemo u pregovor, imamo pravo da imamo svoj stav u okviru toga. Mi nismo imali pregovore. Mi nismo imali razgovor ni sa ministrom Radulovićem, ni sa ministrom Krkobabićem, koji se pojavio jedino u Aranđelovcu sat vremena, znači pre nego što su počeli ti razgovori. Mi nismo imali upoznavanje šta se dešava i šta se hoće s tim zakonom. Mi smo dobili tek u jednom momentu u samim pregovorima čitavi niz plejadu izmena koje se dešavalo. Znači, za koje prosto nisu pre toga ni rečeni da će se razgovarati, ni će to biti na dnevnom redu. Nije rečeno da će doći do ovakvih izmena, nije rečeno da će doći do smanjenja zarada i da se prave raspodele sada između, da se uporno sad govori o tome, da se prave razlika između onih koji su u javnom sektoru i onih koji su u nekom realnom sektoru, prosto zakon važi za sve isto. Ovdje se popušta onima koji nisu poštovali zakon. I sad kaže, pošto oni nisu poštovali, mi treba da uskladimo zakon koji će neko da poštuje, govorimo o poslodavcima u ovom slučaju. Znači, ne postoji tu neki sukob između poslodavaca i radnika. Postoji ovdje pitanje jedne politike koja je potpuno drugačija nego što je prihvatljiva za nas. Ja se plašim da će ovdje ponovo politika umešati prste. Dakle, imamo izjave iz PUPS-a i iz Ljajićeve stranke da nema ništa od izglasavanja zakona ukoliko se izglasa u ovakvoj atmosferi. Sad sam citirao prvog potpredsjednika vlade Vučića koji je rekao nema ništa dok se ne sednu svi zajedno da i pregovaraju. Je li to pritisak? Ja mislim da je to način da se stvar odloži dok ne budu izbori. Mislim da se zapravo, jer je ovo jako osjetljiv zakon zato što je on vezan za veliki broj ljudi. To je veliko biračko telo i uoči izbora koji su vrlo moguće. Ne možemo da kažemo, pošto nisu zakazani, su 100% izvesni, ali ja mislim jedno 99%. Znači, vi prosto sad morate da malo spustite loptu i ne možete da idete ni sa kakvim jakim izjavama da ne bi naljutili birače. Dobro li, birači nisu ludi, čekaju ih posle izbora isti, možda još i rigidni zakon? Pitanje je, pa dobro, vidite kakva je situacija, na kraju kraja pitanje je šta će biti posle izbora i ko će posle izbora, ko će na izborima pobediti, sa kakvim će programom izaći. Prosto, znači kako, radikalne reforme ili čak ni neke minimalne reforme, ja ne mislim da je ovom zakonu ima radikalnih reformi, ima samo povećanje fleksibilnosti, prosto se sa tim ne ide u oči izbora i ja zato mislim da se sad na ovaj način pokušava zakon, da kažem, ostaviti za ono vreme posle izbora, kada će biti čista politička situacija, kada će se znati raspored i političkih snaga, pa raspored i socijalnih snaga i kada će na kraju krajeva moći zaista da počne neki i pravi socijalni dijalog, kada će moći da budu razmenjeni argumenti. Znate šta, pa sada ako ne bude dogovora između sindikata i vlade tada oko zakona, sindikati ne odlučuju, odlučuje Skupština. Ako vlada bude imala hrabrosti, ona će zakon koji donese izneti na Skupštinu i taj zakon će biti usvojen. Pa neka sljedeća vlada menja koja ne valja. Ja se izvinjam. Ja mislim da ovdje nije pitanje izbora i da će zakon čeka izbor ili neće. Ja, na primjer, smatram da izbora neće biti
i da to nije poenta. Poenta je da li onaj ko odlučuje ima političku odgovornost ili nema. Znači, potpuno nevezano od momenta da li će sada biti izbor ili ne. Ovaj zakon nije prihvatljiv za građane Srbije. Da li treba doći do izmena zakona? Da. Da. I tu nije postavljeno. Ali se mora približiti stavovi. Ne može jedna strana biti zadovoljna, a druga strana potpuno nezadovoljna. Ovde su u pitanju poslodavci i u pitanju zaposleni. Znači, ne u pitanju sindikati ili to što pokušava da se nametne sada. Znači, to su sve spinovanja neka koje se dešavaju. Znači, ovde je suštinsko pitanje između poslodavaca i zaposlenih. Pa dobro, ali sindikati ko... su predstavnici, ne razgovaraju poslodavci sa sindikatima, ja govorim sada o političkom gledanju. Znači, onaj koji ima jednu političku odgovornost, nevezano samo od izbora, mora doći do toga. I kad sve spominjemo gospodina Vučića, on je na skupu kada je bio kod nas u Savjetu samostalnih sindikata Srbije, on je rekao, rekli smo mu da ima dva predloga zakona, on je rekao imam tri. Ja ne znam šta je to. Vi morate doći i uskladiti taj zakon, približiti stavove. Oni su sada vrlo daleko, ja sam toga svestan, ali se oni moraju približiti. A da ćete uspjeti da se usaglasite, verovatno da nećete. I šta ćemo onda? Šta je rekao? Pazite, ovo je razlika. Da li ćemo približiti stavove, pa se usaglasiti oko nekih možda manjih pitanja, ili u tome da smo potpuno neusaglašeni. Ali evo sad odmah da vam kažem, ajmo sad o detaljima. To je jedno veliko pitanje koje se dešava. Znači, ali nema velikih, ali ne bi trebalo da bude velikih nesaglasnosti, mislim, jer su ključne... Oni postoje, znači ne bi trebalo, ali postoje u ovom momentu... Ja ne znam zašto ste se vi povukli, stvarno nije... Nikakva ustupanja nisu postojila do sada. Znači, evo, vidit ćemo sad šta je poslove javne rasprave, da li će se izaći sa nekim promjenima ili ne. Ali mislim da se prosto mora obnoviti, vratiti se na jedan novi predlog. Prvo da se vidi da li je ovo izmene zakona o radu ili je novi zakon o radu. To je prvo pitanje koje je vrlo značajno. Pa tehničko je pitanje. Pa nije baš samo tehničko. Ali ne bude i da je tehničko, ali je pitanje. Znači, koje mora da se razreši i onda ući u dogovor da sve strane budu spremne to završiti. Ali vi ste toliko daleko jedni od drugih da Aleksandre, evo, šta je pojenta? Dakle, ako slušamo ministarstvo jedno i drugo, kažete da će promjene u ovom zakonu ili donošenje novog zakona omogućiti veću zaposlenost. Sindikati tvrde suprotno, kažu, upravo suprotno, bit će povećan broj nezaposlenih u Srbiji. Čime vi obećavate, ako tako mogu da kažem, veću zaposlenost? Pa prosto imate ljude koji sada rade u sivom sektoru i koji će konačno imati priliku da se zaposle legalno i da počnu da rade svoj posao kao i svi ostali radnici, da iz toga vuku neka prava koja im pripadaju. Zašto bi ih neko zaposlio? Pa zato što oni već rade u tim firmama, ali na sivo, i zakon će omogućiti da se neki od njih primjer će nestati rizici koji ih drže van formalnog zapošljavanja. To će se sigurno desiti. Druga stvar, radio sam bezbroj anketa i pre nego što sam ušao u savjetnički posao dok sam bio u privatnom sektoru i oko 90% poslodavaca kaže da je sadašnji zakon suštinska prepreka za dalje zapošljavanje. Nemaju nikakve potrebe da me lažu. Drugi su isto faktori navođeni, znači prvi faktor je visina nameta na rad, drugi faktor je zakon o radu. Dakle, empirijski je vrlo jednostavno, osim ako imamo masovnu epidemiju laganja na anketama, što nije verovatno da se dešava. To su dve stvari. USAID je radio, izvinjavam se, jednu anketu u kojoj je od 27 stavova na 23. bio problem zakona o radu. Pa to je radio za jednu specifičnu grupu, to se odnosi na neka velika strana preduzeća koje to toliko ne pogađa. U pitanju je 1000 preduzeća. Mene i dalje zanimaju najviše mala i srednja preduzeća koje zapošljavaju najveći deo radnika u privatnom sektoru i koja su kičma razvoja i gde je naša kičma polomljena. Konačno, treća stvar, prema najnovijim istraživanjima koje su rađene za interne potrebe jedne organizacije u Srbiji, na uzorku od 1300 ljudi, 60% ljudi podržava reforme zakona o radu. Dakle, potpuno je netačno da ne postoji javna podrška. Ali, kada imate mnogo dobitnika koji ćute, znači, kao što se njihova mala muka ne vidi ljudi koji ostaju bez posla, neorganizovani i difuzni, koji nisu organizovani u savez ljudi koji rade u sivom sektoru, niti imate savez
ljudi koji rade u malim porodičnim firmama pa da oni budu prisutni u javnosti, niti imate savez nezaposlenih koji bi artikulisao njihove stavove, znači ne vidite danas njihovu muku kao što ne vidite i njihove dobitke. Na drugoj strani imate jako organizovane grupe koje jasno vide da će imati neke gubitke, dakle položaj će im relativno donekle biti slabiji, ali daleko od toga da će biti loš, jer ćemo kao celo društvo moći da krenemo naprijed, oni su neobično bučni i prisutni u javnosti. Kažete, onda se oni stvara... mislite na sindikate? Ne mislim uopšte, mislim da su sindikati, nažalost, instrumentalizovani od strane grupa kojima se ovakvo stanje u društvu sviđa. Kome? Znači, pa na primjer od strane neodgovornih menadžera koji su raskupusali firme oko kojih se sada očajnički trudimo da nešto od njih uradimo. Na mnoge druge grupe koje lagano žive od rente i mislim da su sindikati bukvalno uvučeni u tu igru da se samo koriste kao instrument za konzerviranje nekog stanja u našem društvu koje nama dugoročno neće ništa dobro donijeti. I to je šteta. Bilo bi jako dobro da se sindikati aktivno uključuju u rešavanje mnogih problema u ovom društvu, jer su radnici upravo ti koji mogu dati najbolja rešenja, na primjer za firme u restrukturiranju. Godinama nisu davali rešenja, mnogi sindikati su dopustili da se te firme kompletno, da im se uništi imovina, tada nije bilo buke, buka je nastupila kad se krenulo rešavati probleme tih firmi. Mnogi sindikati su nam dali najbolje predloge, oni su bili ti koji su nam rekli ko su pošteni ljudi u tim firmama koji mogu preuzeti odgovornost. Vi ako ste vlasnik privatne firme, imate nekoliko pogona i vi morate angažovati, na primjer, menadžere da vam vodi svaki od tih pogona. Ne možete lako da ih kontrolišete. Pa zaposleni ti i sindikat su ti koji trebaju da vam kaže e, ovaj menadžer loše radi, upropastit ćete firmu kao vlasniku. To je sve lepo, ali vi znate kakva je situacija sa sindikatom u privatnom. Nije tačno, dakle, uopšte. Ajde, dijalog. Da prvo ovdje, jednu večeras. Stvar raspravimo. Mi s nama niti ko manipuliše, niti smo manipulisani, niti bilo kakvi direktori, to je smešno. Niti su oni pak organizovani da bi to mogli da rade. Ja isto mislim ali, da je to tačno, ali nažalost. Ali ovaj zakon, predlog ovog zakona možete da vidite u beloj knjizi stranih investitora i Američke komore. I sve ovo što ministarstvo rada, ministarstvo i rada sada prihvatilo, a ministarstvo privrede, odnosno ministar Radulović, predlaže, je upravo proisteklo iz te... Ajmo o detaljima. Te otpremnine, vrlo je važno. Ne, samo ovaj... Prođem pola, znači, nisu se detalja dotakli. Proisteklo je iz toga. Znači, govori se o tome da se manipuliše sa time da je ovo borba za mala i srednja preduzeća. Ne, nasuprot, ovo je interes koji sprovodi Radulović kada je u pitanju Američka komora i strani investitori i svi znaju da je upravo njihov interes donošenja ovakvog zakona. Znači, to je suština. Mali preduzeća, srednji preduzeća, njihova briga za zaposlenim u tim preduzećima. Da li će one ko radi u tom preduzeću dobiti veću platu sad ovim zakonom? Da li će imati veća prava? Da li će imati veću zaradu? Da li će jedino biti zadovoljan ako, zašto to nije do sada poštovano ovim zakonom? Drugo, kada je u pitanju zapošljavanja, malo pre sam na početku rekao, 150.000 ljudi po podacima koji su dati je zaposleno u zadnjih 6 mjeseci po ovom zakonu. Ja ne vidim šta je problem onda bio kočenje u ovom zakonu. Ajmo o detaljima. Otpremnine, to je nešto što jedna i druga strana navode kao svoje argumente. Država kaže mora i da se promeni način davanja otpremnina kad radnik odlazi zbog toga što to ne odgovara privatnicima, neće nikog da primaju. Dakle, ako neko radio negde u nekoj firmi 30 godina, kod mene jednu godinu, neću da ga zaposlim. Radnici kažu, e upravo to kad promenite, sad će masovno doći do otpuštanja, pogotovo tih starih radnika koji su u toj novoj firmi radili godinu ili dve. Kakav je vaš stav oko te priče sa otpremninama? Lično mislim da to zaista nije u redu da neko mora da plati za sve ono gde, za sve druge poslodavce. Dakle, zašto bi sad jedan poslodavac plaćao za onih tamo pet eventualno ili kojih je bilo za koje ono radnik radi. Dakle, vi primite mene u novi magazin, za 6 mjeseci shvatite da ja ne valjam, ne plaćate ovoliko koliko sam ukupno radio, nego samo tih 6 mjeseci. Ali sad da kažemo, zašto bi to bio problem? Mm-hmm. To je ono čemu sam govorio na početku. Dakle, ako radnik nije potreban, zašto bi on i dalje ostaje u toj firmi? I da li neko misli da su poslodavci ludi ili šta, pa da će oni da nekog radnika koji je vredan, da će oni da ga otpustu? Jer vi kad imate, hoće i upropastit će firmu. Neće upropastiti firmu. Pa kako neće? Ako upropastit će, otpustit će jednog,
Na kraju krajeva, taj radnik može da, verovatno će naći posao negdje drugo. Ali zaista, mislim, to može da bude u jednom slučaju, ali generalno to nikako ne može da bude slučaj. Jer to prosto pokazuje čitava ekonomska istorija. Da su poslodavci zli, kao što vi mislite, te zemlje o kojima mi danas govorimo, znači Amerika, Nemačka... rekli ste malo čas. Znači, hoće da ga otpusti. Znači, to će da bude pravilo. Znači, to je pravilo. Znači, poslodavci su zli i glupi. Da je to tako, pa ne bi od Amerike i od Nemačke, od zapadne Evrope, ne bi bilo ovo što je, zato što je danas. Zato što, na primjer, kad on dođe određene godine, on će uzeti neko koje je mlađi, energičniji. Ma to nije tačno, zato što dobar poslodavac zna da mu onaj koji ima 50 i 60 godina, da on ako je zna, više mu vredi nekoga koji ima 20, ko nema pojma. I taj koji ima 60 godina će da nauči nekoga od 20 da može da dođe da mu radi. Znači, to je prosto nelogično, a i čitava istorija ekonomske i napredne zemlje to pokazuju. Vi ste govorili, malo ste pomenuli strane investitore. Pa evo, je li bio US Steel u Smederevu? Pa sad kad vi slušate te ljude koji su radili u US Steelu, pa oni ne mogu da nahvale ta korporativna pravila koja tamo postoje. Pa, znači... Se govorio negativno ništa. Pa ne, kako niste govorili negativno, malo što ste rekli. Dakle, to prosto nije tačno. U tim kompanijama koje dolaze iz Nemačke, iz tog razvijenog svijeta, pa pravila, oni primenjuju svoja pravila koja su skoro, da kažem, socijaldemokratska, gotovo socijalistička. Pa švedska firma kad dođe ovdje, ona ima švedska pravila. Finska također. Oni ne rade. Tako su korporacije ustrojene. Samo što ih je malo, baš iz Švedske i iz Finske. Pa neće, mislim, ali malo ih je između ostalog. Oni su poštovali i ovaj zakon. I oni su došli kad je ovaj zakon bio. Znači, nije im zakon bio problem ni da ga poštuju, niti da dođu sa svojim investicijama. Znači, mi ovdje govorimo, malo je prebilo reči o malim i srednjim preduzećima, da je tu suština i da ovaj zakon ide usmeren prema malim i srednjim preduzećima i da je tu rješenje problema. To je jako malo. Zato ima tako malo firmi. Znači, neke dođe, ali nama treba da dođe 5 Fijata, a dođe jedan. Ali nije u pitanju zakon o radu, mnoga druga pitanja su ispred zakona o radu. Pa prvo rešimo ta pitanja, pa ako bude kočnica i zakon radu, vrlo ćemo se lako dogovoriti oko toga. Ali kada je u pitanju otpremnine, molim vas, to uopšte nije pitanje tako veliki problem da smo mi tu protivni toj priči. Postoje rešenja. Šta je tačno rešenja? Je, zašto bi zadnji poslodavac, evo da se složimo tu, zašto bi on platio za sve ostale? Stvarno zvuči nelogično. Ali zašto bi radnik platio sada na to da on ne dobije nigde otpremninu? Evo, svuda u svetu se dobijaju te otpremnine i u slučaju da napustite neku firmu, imate neku određenu i to mnogo, mnogo bolje. Gospodin Orbović, legendarnih zloupotreba je bilo u Srbiji. Dakle, imali ste ljude koji su za godinu dana menjali 2 ili 3 firme i uzimali milijonski otpremnine. Gledajte, 2004. godine, kada smo vidjeli šta se dešava, kao sindikati smo rekli da nije u redu da se dozvoljava da jedan radnik dobije otpremninu 2 ili 3 puta. I da se to ne smije dozvoljavati. Niste mislili na radnika, vjerojatno na direktora? Ne na radnika. A na direktora? Imamo pojedincu. Ne na direktora, na radnika. Kako mogu ja da promenim 3 firme i da dobijem 3 puta otpremnine? A bilo je slučajeva. I reagovali smo. Tada je rečeno od strane tadašnje vlade, ostavite, to je nebitno. I nisu nam prihvatili te primjedbe da se to promijeni, da ne može da dođe do kršenja. I gde smo danas? Gde smo danas? Znači, danas treba naći rješenje. Šta je rješenje vaš? Stoji, na primjer, jedan od mogućno treba ga sad razaditi, ali, na primjer, da, period koji zadnji poslodavac plaća ono kod njega, a do ne drugi period pokrije država iz nekog fonda. Kako je do sada plaćala država? Sve otpremnine koje su isplaćene su 99% isplatila država. Nek se napravi vremenski period i nek se kaže u tom vremenskom periodu će država pokrivati taj deo i tako ćemo završiti. Ali država je bankrot, gospodin Orbović. Bankrot je bila, što, a pre toga je bila bogata država, nismo znali šta ćemo s parama. Aleksandre, šta je suština sa otpremninama i je li ovo sad što ste čuli nešto što može da bude značajno? Dakle, da se poslodavci zaštite, otplaćuju svoj deo, a da država pokrije
Ili formiranje nekog fonda. Znači, može tu drugačije da se formira. Znači, jel postoji, nije, hoću da kažem, da ne može biti, kako je korektna briga za poslodavce, onda nije pošteno da i radnik nosi taj problem i da na njemu se prodobi. Možda nije loša ideja da bude neki tranzicioni fond. I to nije korektno. Znači, to postoji mogućnost rešenja. Znači, treba gledati interese i jedne i druge strane da bismo došli do rešenja. Da. Smisao otpremnine je da radnik dobije određenu kompenzaciju za ono što je on ugradio u firmu koju je radio, ostavljajući svoj know-how, veštine i ostalo što će firma dalje kasnije koristiti. On je ugradio deo svojih veština u tu firmu. I smisao jedine otpremnine može da dobije određenu novčanu kompenzaciju za ono što je on dao firmi, a ne tiče se samo tekućeg rada. Plaćati, da ja recimo, ako zamislimo da sam poslodavac i da plaćam radniku za nešto što je dao drugom poslodavcu, je apsurdno. Također ne vidim neki smisao da ja kao poreski obveznik plaćam kompenzaciju nekome zato što je on imao ugovor sa nekim drugim licem i tom licu nešto pružio. Dakle, najpošteniji princip se odnosi se na to da se plaća otpremnina za ono koliko vremena provedeno u firmi u kojoj je neko bio zaposlen. I to nije pitanje oko koga je postojao uopšte spor kada je pokrenuta cela priča sa izmenama Zakona o radu za koji mi smatramo da je izuzetno bitan i da na kraju krajeva taj zakon će, ako se usvoji u ovoj formi, u suštini dati više realnih prava radnicima. Mi imamo trenutnu situaciju da vi imate mnogo prava na papiru, ali u praksi da ih ne možete ostvariti. To vam je kao dilema da li želite da dobijete 30% kifle i da znate da ćete uvek dobiti 30% kifle ili možda želite da dobijete četvrtinu jednog velikog, mekanog i ukusnog hleba. I to je pravo pitanje, da vam taj hleb svake godine bude sve veći i sve lepši ili će svake godine ta trećina kifle biti sve bajatija i bajatija. Jednostavno moramo postaviti pravila igre onako kako postoje, ne po belom svetu, nego u Evropskoj uniji, prilagoditi naše pravila igre ili u suprotnom, bit ćemo nekonkurentni kao društvo, bit ćemo društvo koje je stalno sukobljeno, što je loše za svako društvo. Najgorije su ti sukobi koji su se nekad nazivali klasnim, bit ćemo sukobljeni na sve načine i nećemo moći da izađemo iz ovog stanja u kome se sada nalazimo. Ajmo o detaljima, još ovo što me zanima, ljudi su pisali i pitali. Dakle, novim rešenjima predviđa se drugačiji način obračun plate za oni koji rade u javnom sektoru tokom korišćenja godišnjeg odmora. I sad su tu različite, vi ste rekli, a ja ću da ponovim, spinovanja. Dakle, od toga da nikom neće biti smanjena plata do toga da će biti računata osnovna plata, onda kažu ta osnovna plata i do 40% manja nego kad radite, jel? Pa vidite, to je recimo problem koga nema u privatnom sektoru. Vi kad odete u privatni sektor, vi pregovarate neto platu s poslodavcem i onda kažu neto plate, okay, recimo, dogovorite se za 500 euro. Koji ne rade kod privatnog. Ali vidite, u javnom sektoru postoji drugačija logika i onda vi ispregovarate osnovnu platu, pa na tu platu ispregovarate još nešto, pa onda gledate kako možete da iskoristite zakon, recimo, u svoju korist. Međutim, to je korišćenje zakona na štetu poreskih obveznika koji to plaćaju, imajući u vidu da je u ovom momentu javni sektor u Srbiji toliko plaćeni u odnosu na privatni sektor da takvi primjera malo gde ima u svijetu. Nemojte nas toliko nego da vidimo šta. Ja volim javni sektor i mislim da je javni sektor potreban Srbiji, ali javni sektor koji obavlja svoju ulogu. Dobro, dajte mi objašnjenje za ove godišnje odmore. Pa šta se desi? Znači, vi imate pravo na regres zakonom, pravo na topli obrok, 13. platu, bez obzira, ne znam da li je u nekim preduzećima zaslužena ili nije. I znači imate neke bonuse i one se isplaćuju nekim periodima. Ali šta se uradi? Znači, ljudi koji rade nisu nepromućurni, znaju tumačiti zakon u svoju korist, oni sve to isplate pred godišnje odmore, podignu taj tromjesečni prosek i onda dokon godišnjeg odmora dobiju veću platu. To prosto nije istina, izvinite, ali to stvarno manipulišete sa gledalcima. Nije nekorektno, to je pa tačno. Pa nekorektno, donesite primere, dajte firme gdje je pa to zašto, dešao. Pa zašto biste se onda bunili? Pa šta se onda... Pa šta se onda uzima? Onda nemate razloga da se bunite. Pa nema smisla. Nema razloga onda da se bunite uopšte. I onda recimo primite neku veću platu kada ste na godišnjem odmoru na kontu toga što podignete tromjesečni prosek. To poreske obveznike Srbije godišnje košta, ajde, to ne rade svi u javnom sektoru, ali to je neki trošak između 40 i 100 miliona evra. Recimo, tim nepotrebnim izdavanjima vi biste mogli rešiti mnoge druge probleme u državi gde nema novca.
I tu je cijela priča. Znači, tu će se zaista desiti gubitak, ali je to gubitak po nekim osnovama koje su ispregovarane na način koji je tipičan isključivo za neke delove javnog sektora. Što znači kad se ide na odmor, osnovna platica i sedi kući i miren. To znači 150 evra manje kad idete na godišnju na prosječnu platu. To znači, znači ne uzimajući te 13. plate, to su priče za malo decu, to ne isplaćuje više niko. Ja čekam 12. Znači, da. Dakle, zato ne isplaćuje niko. Znači, ne znam da ni nalazite 13. plate. Bilo bi lepo, kamo lepe sreće. Ima primjera, nemojte sad da citiramo, znači, glupo je prema tim ljudima. Ima dvoje, troje, znači par firmi tu koje su, to je toliko mali broj ljudi da je to prosto neverovatno, to je manipulacija. Ali žive se, među nama. Stvara se slika otprilike da smo mi sad, ne znam koliko se deli. Znači, u privatnom preduzeću, ne govorimo o društvenom, a isto je potpuno sistem, imate određene nadoknade koje se primaju, onaj ko poštuje zakon, koje se primaju i oni se tretiraju kao zarada. I imate, ako radite u proizvodnji, imate stimulaciju koju dobijate za ispunjenje ili prebačivanje norme, znači zavisi kako je već uređeno u firmi. I to je, na primjer, 10-20% plus ove nadoknade koje se dobijaju. Kada do sada je bilo prosječne tri plate i znači prosječne tri meseca, da, dobija se i toliko dobijete kada odlazite na godišnji odmor ili ako odlazite na bolovanje, dobijate 65% od toga na bolovanje ili kad su državni praznici dobijate nadoknadu za te državne praznike. Znači, ne uvijek pre 13. Platu, nego prosto kad se to dešava. A sada je da imate samo osnovnu zaradu uvećenu za minuli staž u ovom delu. Što znači da je nadoknada za godišnji odmor manja na prosječnu platu 43.000, za neki 16.250 dinara. Ajde se dogovorimo. Ili za januar, ne, mi smo dali računicu. Ajde se dogovorimo da se regres isplaćuje u oktobru i nećemo imati tih problema. Pa nije, regres. Ajmo nek se regres isplaćuje u oktobru. Nije, 12 mjeseci. Pa nek se isplati samo u oktobru. Pa to je pitanje firme, znači da je potpuno nebitno kad će to raditi. Znači možete u januaru sad isplatiti regres. Znači to je pitanje kako je rešeno u toj firmi. Znači poslodavac, pogotovo ako je privatno, sigurno ga neće deliti da u tom periodu. Znači, sigurno. Dobro, ne mora ja ga ne sam poslodavac uopšte. I ja vam isto kažem. Znači, ja isto to radim. Imamo podeljeni, regres se podeli na 12 mjeseci. Ako ima regresa, zakon ne kaže da mora da se isplati. Koliko će da se isplati, kaže da mora. I to je to. Znači, nije pitanje da se to sada manipuliše. Imamo minuli rad. Sada je novim predlogom minuli rad kod posljednjeg poslodavca. I tu dolazi do smanjenja zarade. Ako ste 20 godina, sada ne preračunavam, 20 godina radili, imate ukupno staža, 10 radili u nekoj drugoj, 10 godina će vam se plaćati, znači sad samo po novom. Znači tu ćete izgubiti 4% zarade. Ovde je poenta da se vrši preraspodela i da je već godinama pokušava da se privreda, što je potpuno podržavam, rastereti i da se oslobodi nekih opterećenja i da se smanje porezi i bilo je govora o doprinosima. Pošto država ne može to da izdrži, potrebno je za budžet, znači ne postoji mogućnost da se smanji. Ministar Radulović je imao tu neki predlog, i to vrlo drastičnih, da se to uradi. Znači, to nije prihvaćeno na vladi i taj projekat je otpao. Onda je nađen drugi model kako će to da se uradi. Na ovaj način, izmenom zakona o radu, 1.750.000.000 na godišnjem nivou, znači milijardu, nisam nego tačno izračuna to. Dinara. Evra. Evra. 1.750.000.000 evra prelazi u ruke poslodavaca. Ja ne bi, ok, razumijem vas, ne kažem da se slažem. To je nešto mnogo. To je baš maštovito. Ne, nije mnogo. Pa izračunajte, uzmite lepo, izračunajte, ja mogu poslije to. Prilično maštovita, a sigurno zakon o radu nije nikakva zamjena za ovaj predlog poreske reforme koji ministar zastupa. Znači, 50 evra je po godine, 85 evra je brutirana zarada, 1.020 evra po svakom zaposlenom, govorim na prosječnu platu, će manje primiti na godišnjem nivou. Kada to pomnožite sa brojem radnika koliko ima u Srbiji, to je 1.700.000 i nešto hiljada,
dobit ćete ovu cifru koja vam govori. To možete množiti jedino znači, zbrojem zaposlenih u javnom sektoru. Radili su stručni ljudi koji su... Ne, javnom isključivo u javnom sektoru. Ma kak? Pa u privatnom se ne određuje tako plati. Ovdje ja ne bi imao problem sad sa čitavom pričom kad bi ja, evo, kao građanin Srbije, znao gde će sad ove uštede da idu. Jer kad mi kažu ide u budžet, to ne znači ništa. Ne, idu u budžet. Idu u džepove poslodavaca. To opet može da se da ode na eto bilo koju stranu. Pazite, mislim, to što sad, znači to u principu ide, ostaje firmi. Znači to, taj deo, ako se ne isplati radnicima, onda to ostaje firmi. Ali možda ne bi ni bilo loše da ostane firmi, ako bi ostalo, zato što su ovde firme nelikvidne, to bi moglo da se investira, to ne znači sad da bi to poslodavac gurnuo svoj džep. Nego kako bi vi računate? Možda bilo za razvoj. Kako vi računate? Što onda ja ne bi bio akcionar u tom delu, ako već to baš mora tako, znači nema drugačijeg izvora. Što bi moje pare davane, on bio... Ali to je, mislim, šta bi bilo kad bi bilo. Svemu tome bi moglo da se razgovara, ali mislim da prosto nisam ja nemam utisak da radnici ovde hoće da budu akcionari. I to je sad problem sa radnicima, znate, zato, nego svi hoće da im država bude vlasnik. I to je veliki problem, ovo kad se govori. Ovo mi imamo pre neki dan oružari. Pa, ali ovde nema nikoga u poslednjih nekoliko godina ko nije tražio da mu država postane vlasnik. Zašto? Pa jasno je, zato što sigurna plata, bez radio, ne radio, svirati, radio, brate, i to nema šta više da se priča. Dokle mislite zaista da to može? Ja sad pitam ali i vas. Ali pogledajte samo vas, malo drugačije. Euforiju koju smo imali posle 5. oktobra, privatizacija, kapitalizam, koji će doneti jednostavno bolje zarade, bolje primanja. Tačno je da će neki možda biti otpušteni, a to su neradnici, ostaće dobri radnici i sve to što se dešavalo. Ta privatizacija je dovela do toga, do 500.000 izgubljenih radnih mesta. Dobro, imate novi zakon. Evo novog zakona o privatizaciji. Ovaj plate koje su došli. Znači, nije to privatizacija. Nije to privatizacija. Pa dobro, to... Sistem moralo je... To što je privatizovano, to je moralo da se privatizuje, jer i najveći deo toga je već bio propao. Je nesporno to. Znači, trebalo, ono što je falilo u sistemu, to su nove firme i nova radna mesta. A toga nije bilo. A za to opet nije kriva privatizacija, nego generalno sistem koji je postao, da sad ne ulazimo u te analize i može. Dobro, ali imate novi zakon o privatizaciji. Nemate, će sad biti ništa bolje, nije bilo... mislim, za ovo što nije privatizovano. Pa mi imamo primetbe na taj zakon. Sad ću uspjeti da imamo na sve primetbe, ali to je logično. Ovaj zakon govori i je usmeren prema onim preduzećima koji su u restrukturiranju i jednostavno samim donošenjem ovog zakona, odnosno dolazi do eliminacije svih zaposlenih u firmama, što je prosto neprihvatljivo sa aspekta tih zaposlenih. Mi, naš pristup kada su u pitanju preduzeća u restrukturiranju, potpuno nezadovoljni i pogrešan pristup koji je bio do sada. I tu u jednom delu bi sa ministrom Dolovićem mogao da podržim u potpunosti. Znači, ovo što je do sada davano za plate, vi ste govorili malo pre, da jednostavno radio, ne radio, on primi neku zaradu, je neprihvatljiv. Znači, što bi to svi plaćali građani Srbije. Ali ako su već davane subvencije, mogle su da se usmeravaju mnogo drugačije i da se te firme ipak održe u nekoj kondiciji odakle bi mogle da budu kvalitetnije privatizovane ili da budu uopšte privatizovane, da ne odu u stečaj. Dobro, nije bilo kontroli subvencija, to je već sa stara priča. Pa znam, ali to je, pazite, kada je bila ona prethodna, mi to stalno govorimo, to nije bilo, znači, u nekom prošlom vremenu. Mi smo ukazivali to i tada, ali jednostavno tada je pušteno, davajte, smirite socijalni mir. Nije davana dovoljna sredstva da se te firme pokreću, nije data mogućnost da uzimaju kredite, nije data mogućnost da investiraju. Znači, sva preduzeća koje su u procesu restrukturiranja, znači, imali su potpuno jednu blokadu. Jedini im je zadatak bio da čekaju, da ih dođe do strateškog partnera koji nikada nije dolazio i da ih eventualno privatizuju u tome. Imamo još samo toliko vremena da zaokružimo priču i dve stvari koje sam ostao dužan opet nekim gledaocima. Dakle, hoće li ovaj zakon doskočiti poslodavcima, pre svega onima privatnima koji ne uplaćaju staž i onim poslodavcima koji daju minimalac svojim radnicima, a ostatak na ruke. Dakle, ljudima se ni to ne dopada, htjeli bi punu platu, a on neće zbog poreza da plaće celu priču.
Pa što se tiče toga, to je način da firme opstanu. Dakle, radnici mogu da dobijaju takvu platu ili da je ne dobijaju uopšte. I to je posljedica rigidnosti poreza i rigidnosti zakona o radu. Potrebno je da to ne podržavate. Pa ja ne mogu podržati te prakse, ali mogu da razumijem zašto se ljudi tako ponašaju. I to je katastrofalna situacija za jedno društvo. Trebamo da stvorimo zakone koji će biti prijati i biznisu i radnicima i pokrenuti ovo društvo naprijed. Trenutna situacija takva je da jednostavno to u ovome trenutku zaista nije moguće. A što je bio prvi deo pitanja? Prvi deo ticao se onih radnika koji ne uplaćuju staž, dakle za ljude koji rade na crno, ali to smo delimično odgovorili. U većini slučajeva kada govorimo o ljudima koji su zaposleni formalno, a ne uplaćuje im se staž, u 99% slučajeva reč je o državnim sistemima i tu treba jednostavno urediti poslovanje javnih preduzeća, firme u restrukturiranju dovesti u normalno stanje, privatizovati firme koje su u portfelju APR-a i onda provjeriti poslovanje nekih državnih institucija koje to ne rade i te prakse će onda značajno biti eliminisane. Jedno od najvećih zabluda koje se uporno poture da su poslodavci ti koji naplaćuju poreze i doprinose, to jednostavno nije tačno. Većina njih vrlo brzo dobije krivičnu prijavu za tako nešto, dok se državnim firmama i državi gleda kroz prste, što nije nikako dobar osnov. Znači, fali nam sistem u svem? Ništa novo. Fali nam i uređena država. Ali, znači, kad se o ovome govori, ja mislim da bi zaista sindikati trebalo da povedu računa o, da gledaju stvar dugoročno i da zaštita ovolikih prava koja je zapravo u najvećem broju radnika i nisu, koja se i ne poštuju, to ne funkcioniše i to nije u interesu radnika da se zadrži ovakav zakon. Više fleksibilnosti i će stvoriti lakšu mogućnost za rad poslodavaca i ja mislim da će onda, ovo što je govorio Aleksandar, da će i odnosi između sindikata, odnosno zaposlenih u firmi i poslodavca biti, moći da budu stavljeni na kvalitetniji nivo. Dobro, završavamo. Isteklo je vreme, mislim za večeras. Hvala vam što ste bili gosti Studija B. Hvala vam, poštovani gledalci. Nije bila vruća jesen, ali izgleda će biti vrela zima, pa srećno. Doviđenja.